Eto. I evo uživo sa ciletom. A OS X, znači od 100 računara 7 ima Mac-ov operativni sistem. Tako da Windows dominira. Koliko god se neko ne slagao. Ajmo dalje. Snimaj GTA 5, čim bude. Ja, bože. Krenula sam ona baš debilna pitanja. Ajmo da vidimo, možda nađemo neko zanimljivo. Ovo više nema smisla. Mislim, krenula s pitanja koliko ti je veliki kurac i tako dalje. Mislim, nema više svrhe ostajati. Koliko u stvari, ajde da napunim, kad smo već došli do 56. minuta, da napunimo do sat vremena, eto. Samo malo, ovako da ga podemo. Evo da. Samsung ili LG, ne znam, nikada ne biste trebali da se vežete za određenu marku. Dobro. Ajde da vidimo šta kaže. Jesi bio u Lazarevcu? Ne da se stećam. Možda jesam. Kako si upoznao Jasršta? Uživo smo sa ciletom. Joj, ne znam, ja sam davno još. Ono dok Jasrštam još nije bio veliki ovoliko. Ja sam mu podelio kanal njegov. To je neki njegov klip sam podelio. I onda, ne znam, nekako smo došli u kontakt, kao ajde hoćeš kao da razmenimo ono preporučene kanale, znate već ono. I onda smo tako nekako počeli kao pričamo i kao ajde i da se vidimo, kad sam bio u Novom Sadu i vamo i tamo i dobro došlo i ja. Ustavi, da li je to bilo u Novom Sadu? Zašto si da li u Novom Sadu? Kad smo se prvo put ja Jasrštin vidjeli, sam ne mogu da se setim. Ne znam, stvarno ne mogu da se setim. Ali nebitno. PSP ili PS Vita? Pa PSP je daleko popularniji. Ali ono, napravi 5 igrača Barcelone. Znači, meni je to toliko nebitno. Znači, ne da ne znam, nego me ne zanima ni malo. Kakvu konfiguraciju? 17 poruke. Imam AMD FX 8370E, imam 8 GB DDR3 na 1600, imam SSD, onaj Kingstonov HyperX Fury, imam grafičku GTX 750, ali imam i grafičku R9 270, ali ona trenutno nije u računaru. I šta još imam, ne znam šta vas sve zanima. Gle ga izašao. Pizdo! Kurva. Alo. Kurva. Ništa ljudi, to je to. Ovo je bilo sa ciletom. A, pobego.